epizoda 16 posle treninga, po mraku, po svetlu. Rokamo novi stil, rekli smo da ćemo uporediti strane i domaće, međutim, odlučili smo se za tamjaniku. Pošto smo u fazonu belih, a provadili smo da nemamo epizodu po imenu tamjanika. Danas ćemo da radimo sa dva srpska predstavnika i hvala ljudima koji su nam pisali na Insta. Bilo je nekoliko predloga, stvarno je bila muka izabrati. Ali dobro, sve ćemo probati svakako. Hvala. Sve ćemo probati, ali ova idu u emisiju. I prvo vino je poklon koji smo dobili od vinarije Sava Minić, njihova tamjanika. 2015, tako? Tako je. Šta si pio tamjanika do sad? Budimir i... Josip Tošića. Dobro, to je bila degustacija, to baš sam se ne sjećam, ali ja sam baš pili... Ja sam pio Tošića, meni su oni sjajni. Dobro. Cimo sam Aleksić, žuti cvet. Ne, sedak je tamjanik. Sedak je mešan. A ima i samo tamjanik, čisto. Da, žuti cvet. Stvarno? Ne, sedak je smederak, izvini. Da, žuti cvet je... baš miriše na kiselo. Ima neki miris... čudak je zemlje, brate, nešto. Ajde, prvo, gledam na što mi daš. Okej. Nije tipična tamjanika. Malo mi nema ukusnik. Malo mi bez, ono, kratko. Sad ću mi posle drugo, neko mi je ono, kod da nema neku jačinu, slabo ono. Koliko procenat? Mislim, dobro, ne znam, sam što imam malo procenata, ali... Ovaj... Meni je ovo burazeru takav grejpfrut. 12%. Meni je takav grejpfrut, toliko je gorko. Meni nije gorko. I uopšte nije slatko. Meni je gorko i slatko. Šta znam. Ne mogu kažem da mi se ne sviđa, ali nije da mi se sviđa. Ja sam neutralan skroz. Meni je u fazonu okej, okay, može se pije, ali pre bi uzeo neke ove koje mi je više ledilo. Ovdje mi fali malo voćne arome, ali mi je korektno, nije sad da kažem je kao bez... Druga, tamjanika, 2016, vinarija Milosavljević. Na preporuku Milosavljevića, mislim da je bilo. Da. U svakom slučaju... Podrom Milenković, da. Vila vina. Mnogo je tamjanika, a generalno sam, nekoliko ljudi je reklo kao u fazonu tamjanika nikad ne može bude vrhunsko vino. Ne može da bude ono solidno vino, dok se ne pomeša. A s čim ga obično meša? Ja... Ovo čista tamjanika. Čista, ovo su čista. Obe čista. Cena je... Koja da, cena? 820. U vino i... Vino i tako to. Ovo nam je bio poklon, tako da ne znamo. Ali ajde vidimo. Ovo baš sladak mi je, probaj, pomeš. To da imamo drugačiji, ono... Da. Ovo je Nemanja Matić, pogledaj. Nema malo. Pa i više je, više, više. Malo je kruška sto. Malo je kruška, napravo. Ima malo te neke... Arome neke. Zelenila, nešto, biljke neke. A baš onako svež miris. A, baš, sviđa mi se. Totalno. Dva svijeta. Dva svijeta. Kod da nisu dve temjanike. Kod da nije temjanik. Mislim, kod da nisu temjanike ovdje. Ovo baš ima neki malo kisel kasti, onako pecke, na jeziku pecke. Da, ali samo prvi. Samo prvi. Prvi drugi sam. Prvo će i treći. Ne, baš prvi pecka, na drugi ti nema alkohola. I samo je slatko. Jo? Odlično. Baš da, bravo. Ja, miris mi je oduševljava, znači... Kruška, ovo je skrušno, ovo je citrusno, ovo je intenzivno, limunasto, malo limete, tu neke, taj neki... A to se nama i sviđa. Ba, na posljednje vreme više. Citrusno. Kad ima taj miris koji ti ono privučite, prvo miris i ukus. Korektna mi je, ali dalje. Budimir bi je pobedio odmah meni i Tošić kao moj favorit. Isto je tuče. Pristojno. Pristojno? Da, to je to. Za tamjaniku... Držite se Tošića. Vajn buletin, brze vinske informacije u fazoru 200 na sat.
Imamo par interesantnih informacija gde otići, pogotovo ako ste zaljubljeni, a to je ipak kostina sekcija. Da. Ubilo se. Ajde, udri, daj nam informacije. Gde idemo za 14. februar? Pa šta je to kod nas? To je kod nas Sveti Trifun. Je li tako? Je li da je Sveti Trifun? Pa ne znam, to smo ženska populacija. Ne znam, Sveti Trifun. Ne znam, ja se sad podereš. Ne znam, stvarno. Evo, 14. februar, dan zaljubljenih. U vino, u život, u lepe stvari. Dakle, to 100% vinari Aleksis, to je. Da, pa tri žene. Ovoj vode svaki čas. Ovaj, u, gde se ovo ide? U staroj kafani. Pa to ovde? Pa da. Pa to kod mene? Da. A ko će može kod mene pije pre, vino, i tako to. I da donese neko vino. Da donese pogotovo, ja nemam vino. Ovaj, dobro, ulaz je 990 dinara. Za tih 990 dinara, možete da uđete. Ne znam šta se što. Vidiš, ova je neka priča za ponedjeljak, kao Monday Wining. Aha, 12. i drugi, to je već za dva dana. To je sad u ponedjeljak. Da, sad u ponedjeljak. To je ono, kad hejtuješ ponedjeljak, radiš, ne voliš svoj posao, pa hoće poslije do Wining. Da, slavim se. Ja isto radim do 4 popodne, tamo ovo kad u 10 možeš. Gde je to? To je u... Jovana Radića 5E, to je vino, bar and vino, shop. Vino, bar and shop, da. Jovana Radića... Biće Rajića. Degustacija. Gde je to? Sva vina po cijeni 200 kinti. Ne, ne, da, sva vina po... Upa, dobro, to je okej. Okay. Evo dalje, šta još ima? Ima još, ako ste potrazi za dobrim vinom. 10. i 11. drugog, degustacija vina, vinarije... Juan Gil. Da, to je kompanija de Minos. Da, Španija. Španija, da. E, španska emisija, brate, nikad nije bila. To da. Treba da odimo. Čak imamo i dopisivali smo sa onom Viki Barcelona. E, bravo, da. E, ja, znaš šta je fora, i popust do 50% niža cena. I to je kad? Znači, 10, pa to je danas. E, pa eto, znači e, danas. I sutra. Vi kad budete gledali ovu emisiju, imate samo danas priliku da morate da te gustite. Nema ti ni danas, ako izbaciš uveče, sutra uveče. Sutra izbacam, sutra. Ja, možda izbacim i uveče. Pogledaj, ne, moraš uveče. Dobro, bit će. Či radi sad ovo. Biće. Da, ići će, to. E, bravo. Da, svake nedelje idemo u neki... Novi. Svake nedelje vidimo neku novu vinoteku. Obiđemo i neku staru duše. I s novim ljudima. Da, znači volimo te, da kažem, da vidimo šta ima. I bilo bi cool kada bi se ljudi, ako neko gleda ko radi u vinoteci, zna neko ko radi u vinoteci, ima vinoteku, da nam šiba poruku. Ove nedelje idemo od novih mesta, makar u Grape Wine Bar, to gde veš, od Stela? Od Stela 13, to je ono, na Dorsu, znači, tamo, kod Francuske negde. Lepi komentari na Facebooku, nismo s njima nikakav kontakt stupili, vidjet ćemo šta ima, pa ćemo negde krajem nedelje možda da ih posetimo. Hoćemo sigurno. Ne znam šta ćemo piti, to je uvek iznenađenje. Da, sinoć smo pili strano vino. Ja sam sinoć pio neko australijsko vino. Mislim da čak je vinarija ne klanja. A najveće za Ferrari. Pa da se znam, slanim se. Ozvali me već iz Ferrarija da se žal. Ne, čak, ključno pitanje je, koga ti vodiš na... McLaren, Vale, Vale. Koga vodiš na dan zaljubljenih u ovu staru kafanu? Pa ne, nadam se će se neko javiti sad preko kamere. Vodim prvo ko se javi, šta da radi. Znaš, to je kao ono kada na konferenciji futbalera pitaju neko kontroverzno pitanje, a onda skrene odgovor, pa nadam se će neko da se javi. Pa ne, stvarno, nadam se se neko javi. Jer gleda ona od njega kmina. Ko je ona? Amo mi dobro ti ja. Ne, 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 da se ovdje ljudi će pomisliti što je. U svakom slučaju, epizoda 16, Tamjanika.